imamo do kraja 2017. izvinite, da imamo novo hematonkološko odeljenje u Nišu. Pomenuli smo još jednu akciju koja je u primu. Ajmo da je najavimo. Znači danas, u sklopu kampanje I ja se borim, počinje nova akcija, zove se Stare stvari za novu nadu. To je način da ljudi učestvuju, ukoliko nisu mogućnosti da daju novac ili kupe nešto, svako ko želi nešto da proda, on može da ga donira. U saradnji sa Halo oglasima, mi imamo na njihovom sajtu naš link, gde ko želi nešto da proda, stavi sliku gde, tog predmeta, cenu, I osoba koja kupuje to, dobija ga tako što novac ne ide za prodavca, to je donatora, već za nurdor. Takcija traje, počinje danas, počela je juče u 3, danas zvanično I trajaće 3 meseca. I nadamo se da bude uspešno, to je način, svako ima nešto svoje što mu možda ne treba, neka knjiga koju je pročitao, a neko bi to kupio I to je stvarno lako. Pirot je prvi put učestvovao prošle godine, što je Nurdor nacionalno udruženje, to je za celu Srbiju. Mi smo prošle godine prvi put počeli sa ovom akcijom zato što je bilo u 24 grada, ove godine u 40, znači velika razlika. Kao što je neko rekao, već tradicionalno puštanje balona u Pirotu. I nadamo se da nastavimo tako I da imamo još neke akcije. Ovo je stvarno značajno za Pirot zato što klinika koju gradimo se nalazi u Nišu, sredstva iz cele Srbije idu za Niš, znači nismo podeljeni Beograd, Niš, Novi Sad, znači sredstva iz cele Srbije idu za Niš, a ta klinika je za decu koja se nalazi na jugu Srbije. Tu se leče deca iz Pirota, Vranja, Aleksica, znači to je jedna bolnica za nas. Takođe, decu koju mi imamo trenutno, koje su se izlečile I koje će biti ovde danas, jedno dete iz Pirota, jedno je tako iz Vagušnice, znači to jeste nešto što je stvarno bitno za grad Pirot, nije negde daleko, nego je nešto što je nama potrebno našoj deci.